iz Požarevca, Aleksandra Marković je sa nama ovoga jutra. Aleksandra, šta pronalazač pronalazi? Teško je reći šta je to Vladeta Spasić napravio, ali je vrlo zanimljivo i lepo. Reč je o jednoj metalnoj konstrukciji, može da se posmatra i kao pokretna skulptura. Za to mu je trebalo nekoliko meseci rada, a razlog je jednostavan, da pokaže da to može. Pogledajmo priču. Šta je ovo? Majstorija ili umetničko delo? Tvorac ove pokretne skulpture ili što god da je već, Vladeta Spasić iz Požarevca, zove je metalni cvet, a napravio je u skladu sa našom tradicijom iz inata. Ne sa nekom namerom da napravim, nego eto da dokažem sebi da ja to mogu da napravim. I ispalo evo. Vlada je sličnu metalnu konstrukciju koju pokreće vetar video na jednom američkom sajtu i zarekao se sebi i svojoj čerki koja je bila sumnjičava da će takvu napravu konstruisati u svojoj radionici. Zato mu je bilo potrebno 4 meseca intenzivnog rada. Tako da sam imao problema isto da to uradim u našoj privredi, pošto naša privreda to nema mogućnosti, tako nešto. Pa sam sečeno vodom i krugovi su sečeni vodom, varne i aluminijom, znači sve metali koji ne korodira. Reduktori sam pravio sam dole, isto kombinovo, drazni, šta god znači. Znači, nema ništa da se kupi gotovo. Metalni cvet napravljen je uglavnom od aluminijuma. Pokreće ga elektromotor, a kontrolišu senzori. Kogod vidi ovu skalameriju, prvo pita, čemu služi? Ničemu ne služi, kao umetničko delo, hir jednog vremena, jedne ludosti koje sam pokušao da ostvarim i napravio sam. Zbog šilja, kako i daje utisak da će vas ovaj cvet progutati ako mu se približite, Vlada je odlučio da ga podigne na visinu od 7 metara. Jedan moj drugar mi je rekao, kaže, ja to ne smijem da gledam iz blizine, sanjeću je sigurno i bolje da to bude na većoj visini, da to na 6 metara, 7 metara visine postavljam. Požarevački penzioner, po struci je mašinski tehničar. Hobi su mu elektronika, hidraulika, pneumatika. On je i radioamater, a napravio je i Teslin transformator. Pravio sam i Teslin trafo i njega sam pravio ogromne dimenzije. 1.000.000 volti pojavio se tada. Njemu bila atrakcija i njemu ne smijem da ga uključim, jer sve uređaji pocrkaju, mislim, stradaju od velike RF energije koje on stvara. Vlada je u svoj metalni cvet uložio nekoliko hiljada evra. Kaže da ga neće patentirati. Kogod hoće, može sam da ga napravi, ako ima višak vremena i para. Tvorac metalnog cveta kaže da se sada nema u planu slične poduhvate, ali ništa nije isključeno. Ako ga ponovo nešto inspiriše, i zainati se. Studio? E pa nek se zainati.